Evo, snimam, snimam. Navy Seals, a? Duljane jedan. Skoro si ga prevrnuo. Padne uvijek tak, evo. Nije, baci se da ga ne potopi. Ali čim si nagnut na jednu stranu, kad nema se ti. Mile, zaletiš se, pustiš gas i skoči. Tako je. Kaj se nije? Dođite vas dvojca. Dođite. Ne, Lazo ide sad. Daj se dođite primit kad se hiti frajer pa prehitit ćemo se. Al farkat jebote. Dođi, primi se tu. Tu se. Okay. Zato, ajde. Kaj će se on bacit na drugu? Čekaj, ja... Nemoj mene snimat. Primi se, jes. Jebote pa... Ajde! Heavy Seals! Budaletino! Aj, nisi ti baš sav čist ono? Daj se baci da i to snimim! U rikverc, u rikverc! O, na fejs, a? Ne pliva! Sigurno čisto do fejs! To mi je smijeh, gledaj! Ajde, doplivaj do tam! Hoću kurac! Samo ga ugasi, čuješ? Mile! Jebeno crveno, daj! Samo na crveno stisni! Samo da ne traš tamo gurat, bok ti! De, boss! Koč, makni se, jet skija! Makni se! Zavrati kraj! Makni se! Čekaj, ne, nisam. Ajde, Milo. Čekaj! Ajde. Oh, šaj! Ej, dođi ti! Ne, sad idemo, bleži, čujem! Ne! Ne! Upavar! Igore, mahni, Igore! Ne buda. Daj ga kresni brže dok nije došao. Daj, ajde kresni. Daj, ne! Ajde, napumpaj ga, jebe u manju, kurac, jebe u manju. Spasio sam se! Čekaj! Isto čuj lika, jebo te! A on je stabilan, mamu, jebe u manju. Čekaj, ne baci! Ajde. Evo će tako pukati. Neće. Igor. Idemo da dođem tamo ono da se malo... Ha!